Poštovani deco, dragi roditelji, gradonačelniče, evo ja ne bih da dužim puno, pošto znam da ste nestrpljivi, da vidite kako su to priredbu pripremili vaši drugari, odnosno naši đaci, sada ste i vi naši đaci. Vi ste sada glavni, svi mi ovde smo zbog vas. I znam da je u vašim glavicama sada puno očekivanja, radosti, možda i strepnje, ali nemojte ništa da brinete. Dobrodošli ste u našu školu, vaše učiteljice vas nestrpljivo očekuju. Vi roditelji, vama bih poručio da pre svega budemo jedni partneri i dobri prijatelji, jer smo na istom zadatku, a to je vaspitanje i obrazovanje vaše dece, da pre svega budu dobri, plemeniti i obrazovani ljudi. Ja neću, kažem, više ništa da vam kažem. Eto, nisam vam se predstavio, izvinite za one koji me ne znaju. Ja sam učitelj Branislav Tančić i bit ću direktor u narednom nekom periodu.